I pozdrav svima, ja sam Marko, još ćemo igrati i jednostavno sjajno je. Pogledao sam koliko imamo pregleda na kanalu, imamo više od jednog lika. Evo pogledat ću da vidite koliko imamo pregleda, imamo još pregleda od jednog što ima 23 suba, gledajte, 51 video i 994 pregleda. Ljudi, da imamo da li ima nekih drugih koji, i ove, ja mislim da je to taj, ja sam 23 suba, 602 pregleda, 9 videa, moj moj da imam. Majke. Nema da li ima, evo tu je i tu smenja tu negde. Evo. 2 suba i jako puno pregleda. Dalje. Nema, vidjet ćemo još neke kanale. Dobro. Ajde, sad ćemo samo da odamo, da imamo, malo ćemo odigramo medic rampage, možda će da bude live, možda neće, samo da te znate. I hvala, i ljudi, za sat vremena, 10 pregleda, ovaj video, ako ima 6 pregleda, ili neki drugi još 6 pregleda, imat ćemo tačno 1000 pregleda, ljudi. A imamo samo 20 suba. E, pa Uroš ima 200 nešto suba, a ne znam koliko ima, nisam odavno video kanal. Smanjit ću neče, znači. I sad će Marko da igra nekim... Vidjet ćemo ovo, neke stvari koje trebam ja da uradim. Achievements. Vidite, chapter 4 su difficult, da, urađeno, ljudi, over, da, ovdje su sve koje sam uradio, da, 3. novembra sam dobio, dobio sam 1000 tih, 1000 kilo, bring it on, may magic be with you, 300 kilo, 200 kilo, this is my guy, driver. Bound together. Da, to je bukvalo kad sam ja završio igricu, tako da, eto kad je Marko završio igricu, Dirty Face Rookie, Dragon Slayer, 50 kills, vidi. Da, ovo je da nađem izgubljeni hemer kad sam igrao u školi. Da, dobio sam 2 hemera od jednom, which... Znate znači witch hunt? Lovna veštica, to je the warlock. The truth is out there. A, to ne znam kako sam dobio. Flawless victory. Vase breaker, da, to je to vam je. Start screen. Defeat evil things in spiral form. Inače, da pobedit ćemo drugo. Runeforge, Ghostbusters, da, Demon Slayer, Keep It, Dead Dude Alive, Spiral Killer, Class Construction, The Bone Collector, Loot from Future, da, to vam inače jako dobro, da imate achievement za početku. Zato što se nalazi na 3. nivou, ako imate klip. Jako će da vam da start weapon. Ovdje je headshot enemy, army dangerous. Ovo je kad sam ja krenuo. Revive after dead. There and back. Yeah. The dude story, easily good, friendly fire. To nisam uradio.
Tajno. Ovo mi je inače jako teško. 54, 59. To je previše. A to sam da im tad, kako se vidi. Tako je. Ništa. Hoće ja sam jedinom. Aj, probat ću preko drugog. Ali taj će 100% nema ima ništa. Dalje. Može. Ja mislim da će sad da se, samo da neću imati ništa, ja mislim. Pa ne, može da se... Ajde, samo tu. I tako da probat ćemo neki level da pređemo. Inače, ljudi, nadam se da mi videlo. Ono, da, klipa gde nisam pričao, ali Alexa pametni mi je kopirao. Pogledat ćemo koliko on ima pregleda i to na kanalu. Ja mislim da znam kako se zove. Ovo mi ja mislim. Kako? Možda je malo? Limar azmaka. Nema. A sad? Nije, nego je žuto, tako da mislim da sam... What the fuck? Ništa. Ništa zanimljivo. Tražimo Aleksu. Pravog Aleksu. Koliko ih? Ovdje ima. Majko. Ja ću ovdje samo moje. Evo, tu je moj... Moj? To je moj? YouTube da vidimo samo koliko on ima suba i to. Rako, otići ću bolje više od neki svoj video. Pa i onda se tu lakše mnogo nađe. Zato sam gledao svoj. Vir, neću da gledam uču trenu. Možda kasnije, možda sutra, ali ne danas. Vidjet ćemo. Sve moje, da, to su inače jako. Rako, na nekom je... Ovo? Ne. Na ovom. Uvijemo dole skroz. I tu je tri komentara koji je on jedan. A, ne, djeluka. Koji je bio u mom prošlom... Ovo, sad. Kad pre, Aleksa? Kad pre? Gledaj što trči, gledaj. Viđe. Viđe Aleksu, viđe ga. Viđe ga kako skače, viđe. On je baš aktivan, inače. Da, tako da svi ga subite zato što je aktivan. Rekao je dobrodošli na moj kanal, snimat ću Magic Rampage. Minecraft i Roblox. Zašto si kuvar? Kuhar u jedan kuharski. Jel kuhaš? Nema da kuha. Danas nema da kuha. Ja čujem njima ja prija. Neću više ništa da gledam, osim ovim. Ovo makar ja sam igrao ovo i imao sam previše stakle. Kako to govori? Što meni nije počeno.
Ne čuje se u videu. Aleksa. Ne. Ne. Ču. Ne ču. Aleksa. Ne čuje se. Ne čuje se. Video. Zaraz. Off. Uf. Evo ti ga komentar. Jel dobar? Aleksa, ne. Čuje se u vid. Video. Tako da... Vidimo... Šta možemo? Možda je... Vidimo da li... Na primjer za Uroša... Čekaj... Sad mi... K'o da mi... A... Nego treba mi... Još da mi... Sad ćemo Uroša... Hud. Uroš hud. Evo ga, to je. To uvoš. Dva. O! Ja sam mu toliko blizu sa pregledima. Ali sa videima nije mi ni blizu. Nije mi ni blizu, ljudi. Nije mi ni blizu. Imam 51 video. Ne znam šta ovo. Upogledajte 51 video. Sjajno. I čekat ćemo malo. Gdje ćemo live count. Ajde, nek ide to na 100.000 konačno. Ne ide, ovo neko ostane. Neko ostane, ajde, ostane na kanalu. I to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Jer ja definitivno jesam, nešto smo radili malo pa smo gledali. Moj kanal, pa smo, ne znam, pa jako puno stvari u jednom videu, tako da, čao!